U Kovilju smo na dobro poznatoj adresi, kod Đorđa Martinova, između ostalog vrhunskog proizvođača povrća. Uverili smo se u to nebrojeno puta i stoga smatramo da ova priča koja će uslediti biće dobra poruka svima kako i na koji način se odnositi pred predstojeću prolećnu setvu 2022. Za ovu priliku izdvojili smo samo neka od mnogih pitanja, jer kad si sa Đokom, divanu nikad kraja. Izdvojili smo samo nekoliko odgovora, za koje smatramo da su bitni u poljoprivrednoj proizvodnji. A da li je za predstojeću setvu potrebna olovka? Pa nažalost, bez olovke ne može. Ne može se sad više ništa raditi bez olovke. U kakva smo situaciji? Ako se ne uzme olovka, neko kaže, rade iz ljubavi, ja baš nisam taj koji radim iz ljubavi. Ja gledam ako mogu nešto da zaradim, a ne. Ljubav je prošla. Zašto zimu koristiš? Pa dobro, sad su pripreme mašina. U stvari, sad će početi pripreme mašina još. I pravi se plan za proleće, ima sad već izmena setve za razliku od jesena šta je planirano zbog aktuelnih uslova koji su poskupilo je inputi i sad vidit ćemo nešto što manje troška treba, a rada koliko ima. Jel? I rad je problem, nema ko da radi. Kakva je situacija pred prolećnu setvu kod Koviljčana? Pa šućmorasta, što narod kaže. Zavisi kako od domaćina do domaćina. Ako uzmemo u obzir kakva nam je bila 21. da smo jako loše prošli finansijski, najviše zbog vremena. Tako da nemamo neki rezervi. Sad moramo, došli smo u situaciju da svaki dinar treba da vidimo kako ćemo ga obezbediti, jer se jako teško dolazi do njega. Pa dobro, kod mene ima i uljane repice, i pšenice, i kukuruza, i soje, bit će i povraća nešto. Biće i semenske proizvodnje povraća, samo daleko, daleko u manjim količinama nego što je bilo ranijih godina. Pa što se tiče povrtarske proizvodnje, tu je najveći razlog radna snaga. A ratarska proizvodnja, tu su negde količine ostale po semenima, s tim da ću ja, barem ove godine, ići malo više na soju, zato što manje mi je ulaganje nego za kukuruz. Opet to sve zavisi kakva će biti godina. Još jedno pitanje nameće se kao ključno. To je pitanje koje je stalno prisutno, a tiče se cene repromaterijala. O tome Đoka kaže. Pa ljudi, neki će jako teško uraditi. Nisam ja ništa u boljoj situaciji, ali sam eto, na vreme sam uzeo 16-icu. Kad je bila 67 dinara, u reju sam uzeo, evo je ovde, stoji, u reja je 115,70. Tako da ono što se mora, jer svestan sam, nemam ja malo godina, ako se ne da ono što treba, ne može se ni imati. Pa ako iole bude vremenski uslovi, valjda ćemo se nekako pokriti. Pa repromaterijala ima da se rezerviše. Jer konkretno ja sam sada se raspitivao, pošto nisam još uzo, naručio sam semena kukuruza, soju sam obezbedio seme. E sada kako će biti sa hemijom, tu je veliko znak pitanja. Ja mislim da će biti redukovano. Polazim i od sebe i ja neću, kao što sam ranije, neću redukovati baš toliko da, ali, na primjer, ja koliko sam ranije koristio, iće za neki 30% manje. Pa seljak je naučio da mu ne ostane neobrađeno.
A verovatno to i oni koji razmišljaju o tome znaju, pa zato verovatno nisu ni preduzeli neke značajne mere da bi ublažili to što se dešava. Seljak je naučio da radi i zna on da ne sme ostaviti neurađeno, jer ne može mu biti bolje. Mada ima ona narodna, bolje je džabe sedit nek džabe raditi. Ako seljaka mislim da nije tako. Pa mi ne možemo da tako gledamo, ali to nisam rekao ja tu poslovicu, nego narod od davnina. Šta možemo zaključiti nego da je bavljenje ovim poslom uspešno samo kada je prisutna tradicija, jer ljudi iz godine u godinu uče, nadograđuju se. I zato kod Đorđa Martinova kad dođe vreme je živo pred setvu, a kad dođe vreme žetve puca sve od roda. Na kraju ostaje nam da u narednom periodu sa Đokom Martinovim razgovaramo, jer u povrtarskoj proizvodnji ima segmenata koji su vrlo osetljivi, kao što je zaštita bilja i gde treba reagovati pravovremeno sa pravim preparatima. Đoka sve to radi i zato smo mi tu da poslužimo još ovakvih priča zarad dobrog srpske poljoprivrede.